Na sastanku održanom 30. marta u načelništvu okruga dogovoreno je otvaranje kancelarije u Pirotu javnog preduzeća Stara planina i meni je jako drago što u dogovorenom roku od 15 dana realizujemo planirane aktivnosti i evo upravo ste videli da smo u sklopu upravne zgrade hidroelektrane Pirot dve kancelarije opredelili za to da se u njima obavljaju aktivnosti javnog preduzeća Stara planina, kancelarije u Pirotu. Jako mi je drago da i kao direktor hidroelektrane Pirot i mi kao društveno odgovorno preduzeće koje se stara o našoj okolini možemo da budemo domaćini ovom javnom preduzeću.